Ćao drugari, ja sam Marko i pozivam vas da dođete na Kids Fest koji će se održati od 18. do 24. oktobra u bioskopima širom Srbije. Osim fenomenalnih filmova koje možete da pogledate, bit će i zanimljivih radionica. Jednu od njih ću vam držati ja, zajedno sa Anđelinom i Tarom. Tako je, dođite da se dobro zabavimo, da se dobro provedemo, družimo i da vidite koji vas sve to filmovi očekuju. Ljudi, Kids Fest, zapratite nas na društvenim mrežama. Vi, mi, filmovi i zabava, dođite.